Ovo je Astro Python u prevodu Astrofijaker. U klipu koji sledi slušate horoskop za juli, avgust i septembar 2025. godine za osobe koje imaju znak ili podznak u ribama. Ovo vam je period za zabavu, za odmor, za uživanje i za neka veselja u krugu familije. Možete dobiti dete ili unuče ili će neko od vaše porodice dobiti dete. Ako imate decu, onda će vas deca nešto obradovati i mogu čak imati veliki uspeh i steći slavu. Možete imati dobitke od igara na sreću, pa probajte vašu sreću jer vam je dobitak više nego siguran. Možete uspeti u svom stvaralaštvu i u nekoj oblasti umetnosti, jer vam je kreativnost sada pojačana. Pa ako ste umetnik, možete sada dostići veliku slavu i uspeh, pa i da zaradite dosta novca. Ako imate restoran, kafić ili radite sa nekretninama, onda i tu možete zaraditi dosta novca. Imaćete dobre ideje što se tiče vašeg posla, pa obratite pažnju na to šta vam sada padne na pamet, jer je vrlo bitno za vaš napredak na poslu. Ako ste sanjali da se obogatite, onda je sada vreme za to ili ćete se otkazati od tog sna. Ali ovo je vreme kada ćete imati više sreće nego obično, tako da su veće šanse da ipak zaradite više novca. Ali koliko god novca da imate, imat ćete utisak da vam nije dovoljno, a to će biti zato što ćete uložiti novac u nešto ili ćete uzeti kredite da biste investirali u neke projekte, tako da će to biti razlog. Možda ćete se preseliti ili ćete nešto menjati i renovirati kod kuće. Recimo, možda ćete imati neke radove u vezi struje kod kuće ili ćete kupiti neke nove aparate za kuću kao kompjuter, TV, osvetljenje, šporet i slično. Sada ćete imati ljubavnih ponuda koliko hoćete, a na vama je samo da birate. Ako ste slobodni, ljubav možete naći preko posla, vašeg ili osobe sa kojom ćete ući u ljubavnu vezu. Ako ste u braku, nešto će vaš bračni partner biti jako ljut i nervozan, to jest vaša partnerka će biti jako ljuta i nervozna. Možda zbog neke promene na poslu i zbog puno troškova. Ili će hteti da se dogovorite ko će šta da radi po kući, ili će držati neke dijete, ili će čistoća biti tema vaših svađa. Vaš bračni partner, partnerka će imati neke trzavice u vezi nasleđa, pa neka pazi da ne bude neke prevare sa suprotne strane, posebno ako je u pitanju mlađa muška osoba iz familije. Za one mlađe, plodnost vam je pojačana, pa ako vam dobijanje deteta nije u planu, onda pazite. Ako se selite, imat ćete puno stresova, pa pazite na svoje zdravlje. Možda ćete se nervirati i zbog nekih vaših prijatelja, posebno ako su stariji od vas i ako vam duguju novac pa vas lažu. Ovo vam je vreme za odmor i za relaksaciju, ali ipak neke nervoze ne možete izbeći, posebno ako je i vaš partner nervozan, to jest partnerka nervozna. Pijte što više vode da ne biste imali problema sa bubrezima i sa bešikom. Ovaj savjet vam je za uvek, ali posebno sada ga praktikujte jer ste u takvom periodu kada može doći do nekih infekcija urinarnog trakta. Treba da pazite na kožu i možda ste na nešto alergični. Mogu vam se pojaviti i neki strahovi ili fobije, a to je vezano ili za vašu prošlost ili za neki od vaših prošlih života. Ja sam Snežana, a za izradu horoskopa i razgovora možete me kontaktirati preko Vibera. Moj telefon je 00 389 75 55 8066.